Pauza 24 sata je napravljena. Polako sad spremam se da krenem. Palio sam kamion, nek se malo zagreje. Obiđem malo, da vidim da nije ko šta uzeo, da vidim sve na svom mjestu. Da sve je ispravno, da se krene. Ispao sam jako glup danas. I juče i danas. A zašto? Juče sam bio parkiran pored prodavnice, bukvalno. I umjesto da odem i da kupim sve što mi treba, ja sam otišao kupio par sitnica, seo u kamion i rekao, ma sutra ću u Poljskoj. Koliko čovjek ne razmišlja. Danas ne rade prodavnice u Poljskoj, nedelja je. Rade nekad, ali danas ne rade, eto. Tako da od moje kupovine nema ništa. Mada, nadam se da gore u Luci ima jedna mala prodavnica, malo je skuplja od Bijedronke. Nadam se da će ta prodavnica raditi da dokupim par stvari koje mi trebaju. Jer inače odoh u Norvešku bez hrane, bez ičega. A ne znam koliko se gore isplati kupovati hranu. Mada, mogao bi da odem i gore u Norveškoj, da odem u prodavnicu, da vidim kakve su cene. Mislim, bio sam u prodavnici prošlu turu u Norveškoj, uzeo sam da li samo jabuke i hleb. Cene su malo jače nego kod nas, ali s obzirom da oni imaju više para i bolji je standard, mislim da to ispadne jeftinije nego da su u Srbiji. Sad vidjet ćemo, ali otprilike da ću vratiti u prodavnicu u Poljskoj, jer ne bih opet da ispadnem glup. Inače, vrijeme u Poljskoj je predivno, konačno sunce, nema kiše, nema snega, temperatura je 9 stepeni, znači lagana priča, baš mi se sviđa ovako. Mislim, ne volim ja vrućinu, ne volim ja toliko to leto kad je napolju 40 stepeni, ali jednostavno postalo je mnogo depresivno. Brate mili, od oktobra vozim po nekom snegu, po nekom lošem vremenu, stvarno je postalo više depresivno. Aj Bože, evo i ovi biciklisti svi došli. Majko draga. Znači, malo sunca i već napolje da smetaju. Mislim, šalim se, ajde. Ne možemo da kažemo da smetaju. I ja vozim biciklo i sve to stoji, ali eto u momentu te iznervira. Ti negde kao žuriš i onda on ti smeta i jebi ga. Ali dobro, ajde, ne smeta mi. Nek se voze ljudi, ovako je lepo vreme, šteta je ne iskoristiti. Sad mi malo žao ovog ovam, ostavio sam ga u prašini dok sam ga obilazio. Prešao sam preko ovog ocrtanog ostrva i pokupio sve ono što su bacali u toku zime, onu zemlju, i ostavio sam ga u oblaku prašine. Nek prašta čovjek kako i kako može. Šta ću kad sam morao da siđem s autoputa da naspem gorivo. Ovdje nema nikoga, znači bit će ovo brzo sipanje goriva. Samo što ovdje ovaj izlazak i ulazak sa pumpe je jako nezgodan. Iako deluje kao zabit, ima puno saobraćaja koji prolazi ovuda, a danas je baš gužva onako u Poljskoj. Baš je katastrofa, ima nekih auta, kamiona nema, kamiona uopšte nema. Ali auta ima da Bog dragi sačuva. Ljudi valjda koriste ovo lepo vrijeme posle zime da malo dođu sebi. Opa! Idemo na moje mjesto, to je ovo ovdje. Evo, gorivo je nasuto. Ajmo sad prema Luci gore. Da vidim da li mi radi ona prodavnica. Ovdje sam dobio hot dog, zašto sam nasuo preko 300 litara goriva. Naravno, ne mogu da pobjede Hrvate, tamo dobiješ pravi obrok. I onda si lagan, baš se ne jedeš od ovog hot doga ništa. Ja inače kad kupujem ovaj hot dog od njih uzimam dva velika, jer sve ostalo mi je kao da nisam ni jeo. Tako da mogle bi šelove u pumpe u Poljskoj malo ozbiljnije da shvate to kad se sipa mnogo goriva. Evo, stigao sam lagano u Luku. Idem sada vidim da li radi prodavnica, ali trebalo bi. Ova prodavnica stalno radi. Velika Bijedronka ne radi, ali ovo bi trebalo da radi, sad ću da vidim. Jer ako ne radi, smeši nam se onda da ostanemo bez hrane. To jest morat ćemo hranu da kupimo u Švedskoj ili u Norveškoj, ali vidjet ću.
opet mi je jeftinija opcija da kupim ovdje. Završio sam sve u prodavnici, uzeo sam šta mi treba, glavno je da neću biti gladan. Ostaje sad, ja sam ukucao na brod, što znači da sam uzeo i kartu. Sad ulazim na neki taj novi brod koji je u ovoj, kako se to kaže, u voznom parku. Nije, ne kaže se vozni park. Flotila. Koga jebe? Taj novi brod Unity Line-u ili Unity Line-u, kako god volite. Mada s tim brodom imam malo loše iskustvo. Jednom sam pokušao da plovim sa njim, znači pokušao. Jer brod jednostavno, izašli smo iz Trelleborga, izašli iz luke i samo odjednom razglas, vraćamo se i niko ništa ne objašnjava, niko ništa, znači nema ništa. I dolazimo u luku i kao ajmo svi napolje i idite na sljedeći brod, na tom brodu naravno nema mesta, tako da sam tad ostao u Trelleborgu, pa tek sutradan uveče sam otišao brodom za Svinojušće. Znači to malo me plaši, zato što tad je morao da se vrati iz nekih tehničkih problema. Što se tiče broda, brod kao brod je dobar. Ono stvarno, sobe su sve novo, sve je super, hrana je super. Samo eto što imam to neko loše iskustvo sa njim. I malo je nezgodan kad se ulazi na brod, pogotovo kad se ide gore na sprat, ali to ćemo snimiti posle pa da vidite o čemu pričam. Evo živ, nisam šta se događa ovdje, sad su svi navalili da uđu tamo. Kolona je ispred, kolona je iza. A ima i ovi što obilaze pa će da uđu sa glavnog puta, oni imaju prednost. Izgleda da će da bude pun brod večeras. Jest nedelja i sve, ali će izgleda biti pun brod. A nikad mi neće biti jasno da ti kreneš, pazi, kreneš. I bukvalno ostaneš na putu. Ostaneš na putu, blokiraš saobraćaj da bi prešao tamo. Nema nigde veze. Što mi nije jasno što je ovdje, što se ovdje sad toliko odugovlači. Znam da tu ide sporo, ali ne ide baš ovoliko sporo. Ide, braćo, ajde da stanem ovako, ne gledam baš kolegi u zube. Nije strašno. Sad ćete da vidite kakav je ovo brod. Vrhunski. Joj, samo da se ne penjemo gore. Visoko. Evo sad moram da podižem na pogonu. Vjerojatno će onda podigne prikolicu. Ali sva sreća ne idem na onaj gore veliki, na onaj treći sprat, nego na ovaj drugi, tako da vjerujem da neće biti problema. Čovjek lepo pokazuje gdje, šta i kako. Krenuo sam ga, a vidite ova rampa ovdje sa desne strane, ona je za još gore jedan sprat. Tu sam prošli put išao, znači, brate mili, nikad se popeti. Još se potrefilo da gore nema čovjeka u tom momentu, pa sam ja da bi učinio kolegi iza mene da on ne ostaje uzbrc, izašao s provoz, pa smo se onda posvađali s ovim likom, znači katastrofa u najavi. Eto, to je to, parkirali smo se. Sad gasimo kamion, pa kaže unos vozilo, početak. Eto, uksali smo se 2,5 sata ranije. Fantastično. Evo, šta da kažem, soba nije loša. Sasvim pristojna. Ogledalo, ima TV. Što je najjača stvar, ima fen za kosu. Kupatilo isto, ekstra. Ma nema, znači, nov brod, svaka čast.